Koristeći last minute aranžmane, turisti mogu ostvariti popust od 30 do 50%, ali ipak nije svako spreman za putovanje u posljednji čas. Da li koristite last minute ponude? Ne, odavno već rezervišem putovanje. Rezervisala sam u junu, sad za kraj avgusta. Je li tako manje boli glava? Da, i direktno s vlasnikom, ništa preko agencija. Uvek tako radim. Mislim da je tako bolje. Ne, nisam je koristila zaista nikada. Pa ne koristim, da. Znači planira se unaprijed, pa se koristi. Ja ne može. Sigurnije tako? Pa zbog posla i obaveza ne može drugo. To u zadnje minuti. Nalazimo se u špicu letnje sezone. Odmor iznenada dobijamo ranije nego što smo planirali, a polazak na letovanje je za 2 dana. U tom trenutku mnogi potraže pomoć u turističkim agencijama koje nude last minute aranžmane. Taj preostao kapacitet u samim smeštenim jedinicama nije uvek isti. Znači, last minuti su uglavnom nešto što nije popunjeno u određenim terminima. Oni dobiju odmor tada i tada, ne mogu se prilagoditi toj destinaciji koju su možda želeli. Najpopularnije destinacije su Grčka i Turska, a korisnici last minute ponude su i mlađi i stariji klijenti. Oni izlaze 5 do 10 dana pred samo putovanje. To je neki interval, da kažem. Ima klijenata koji dođu i pitaju da se informišu unaprijed kada oni mogu doći ili da očekuju neke last minute. Mi to nikada ne možemo da znamo, jer to je ipak ono što ostane od slobodnih aranžmana. Preduzimljivost i svakodnevno praćenje turističkih aranžmana presudni su za dobar odabir letovanja, a ukoliko budete imali malo sreće, u ponudi će biti baš ona destinacija koju ste želeli.